Ove dve sveske izgledaju skoro identično, ali jedna košta 12.000 dinara, druga košta 500 dinara. Ja vam neću reći koja je koja. E sad, i jedna i druga spadaju u tip takozvanih doživotnih sveski, što znači da u praksi dobijete jedan kožni povez i sistem za umetanje različitih malih svezaka unutra, a onda vi zapravo kako trošite tu svesku i kako koristite listove, stalno vadite te male sveske i menjate ih, dodajete drugačije nastavke, trebaju vam linije, kockice, tačkice, prazni listovi, ovakav papir, onakav papir, kalendari, template-i, torbice za kartice, šta god. I jedna i druga koriste sistem lastiša za uvezivanje i skoro da ne postoji granica toga šta možete da uradite sa njima. Postoji bezbroj tutoriala na internetu, međutim ništa ne od toga objašnjava činjenicu da jedna košta 12.000, a druga 500 dinara, to je 24 puta više. I da se vratimo na pitanje s početka, ako imate ideju koja od ove dve sveske je skupa, originalna sveska, a koja je jeftinija kopija, pišite mi, a ja ću vam dati više detalja o ovom tipu proizvoda.